Pozdrav dragi moji, kak ste mi ovog dana? Nadam se da ste dobro i da ste raspoloženi. Evo nas ekipa lagano na A8-ci. Idemo prema Augsburgu, gasamo. Ako se pitate zašto ovo stoji ovdje, zato što mi je ruka izgori od sunca. I zato vozim desnom rukom sad, pa da mi malo prži u desnu ruku sunce. Jer stvarno izgori mi ova lijeva ruka. Inače, ne volim ovo ekipa. Ne volim ovu zavijesu ovdje preko prozora, jer ne vidim vamo šta mi se dešava pored mene. Ali eto, jednostavno, sad sam morao da stavim, jer stvarno mi smeta. Onaj, što se tiče današnjeg videa, jedno malo iznenađenje i jedno malo druženje, a to ću vam ostaviti kasnije pošto žurim. Evo vidite koliko imam još na vozi, 27 minuta. Navigacija ne treba, ali imam ovdje, sad ću vam reći koliko imam, evo, na telefonu, koliko bi ostalo još, 19 km imam do ove adrese. Pa tako da je žurba, znači gas je u podu, a kamion ide samo 85. Tako, ne znam šta bi vam rekao. Uglavnom, ostanite ako vas interesuje da vidite o kakvom je druženju riječ u nastavku videa, a mi se vidimo ubrzo. Tražite utovar? Trebate transport? Imamo rješenje za vas. Prijavite se na našu platformu i jednostavno pronađite prevoznika ili turu. Isprobajte besplatno. Posjetite cargobalkan.com. Wow, ide gas! Vozim dafa ja, ide gas! Stigli smo ekipa, evo nas za 750 metara, 11 minuta nam je ostalo vožnje, da nađemo samo gdje je brat Adis. Evo ja rekao, ko nas čeka vamo, ali nema veze, hajde. Kad smo tu već, znači idemo kod brata Adisa, a doći nam još dvojica kolega, tu je Said Abbas i doći nam Vedat, Vedo. On je rekao neki zemljeni parking. Evo ga. Enak. Kaže, može 10 kamiona stat. Pa jedna ću ja stat. Brother, mother, let's go! Kakav je ovo prašno? Otre se u banderu. Ko bolan? Ti! Kako bolan banderu? Pusti jaca, to bilo krivo bolan. Je li je brat skrivio? A? Evo bola prava, evo prava bola. Vratio sam ja. O što to snimljeno? Samo miške, samo pozitiva. Logično. Jel onaj, zakos ti ovdje? Ja. Za posa. Jarane, jesi spor, jarane. A vede nema da večeras, jarane. Pa vada i nema. Pa hoće uspje doći, jarane. Pa hoću, ima vožnje, ima sve, ali... Pa znaj tijelog sranja, bolje. Tamo Sejd može i ukotla, iskotla doći. Treba od osnovu da dođe, on dolazi tamo. Haj vamo, imaš auto, haj vamo, haj vamo. Haj vamo, imaš auto, haj vamo.
Vamo, hajde bolan. Što? Nemo. Evo nam oba se i da njega niste upoznali. Salim. Aleikum selam. Što za čovjek jedan? Pa dobro je on. Brada, sunet, ovo ono. Naravno, brate moj. Evo brat, vozi s kanđu. Esovku. Šta me snimaš? Nije ni počeo. Nije se culo. Gdje ćeš? Hajde. Dobra. Neću. Ja neki dan poklonio to za bradu. Neću ulje neko, jel? Ma neću. Hvala. Evo nas ovdje, malo družimo se. Sad će nam... Jesu sam, bolam, snima se sve, bolam, jel? Sve se snima. Pa sve se snima, brate moj. Pošto onaj... Ja i ja smo se malo razišli, brate Adis, smo se malo razišli, ono znači, kad sam ja dobio koronu, to nas je malo razdvojilo, evo. Ali... Još, još! Ona ekipa moja... Aba Sejid nam je kupio onaj, neke piletne pa će nam praviti da večeramo. Ha? Šta? Ko će praviti? Bila je nova Scania, čovjek još nije najlona skinuo ekipa, je 60.000 je prešla, gledajte koliko su žutile najlone, frajer ne skida, i gledaj frajer hoda obuven u novoj Scania, to je taj znači što hoda obuven po Scaniama, evo, to je taj što uništava kamion, neću bolam to ulje neki dan, evo java, neću, da vidim vamo samo s ove strane da mu snimimo Scania. Da vidimo s ove strane, jel hodao buven vozi, jel. Sram misli da ga bude, haj bar miriši, u nekojem krevetu spavaš ti, jel. Na, onduni. Pa što nisi prostro ništa, jel. Prostim kad legnem da spavam. I non stop dižeš, jel. Non stop. Eto. Hvala. Što je, hajde čao. Eto, on misli, jel, ne, ja papak neki. On misli, ja papak neki, ne znam ništa, jel. Moj abaze, vidimo naoče. Ej, kike budalike. Ej, kako tebi stoji? Jaj, naoče, ali. Kaka sam vancu. Pa dobar. A? Kaka je s ovo naoče, ali? Znači, to sam kupio ovaj u Varaždin. U Varaždin kupio? Ja. 25 kuna. Vidjela sam, više. Jaj, kako bi ste, jesam ružan, majko, drago. Više. Sad je ovo sunce mi smeta, brate moj. A ne moš tako? Jo vidi, sad sam zvogošći, haj ovako. Ja nisam zvogošći, ja sam sam pa... Pa tako da nas, skin to sveću. Skin to sveću. Ovako, raš. Haj, skin, haj. Oj, majko. Ekipa čekamo još Vedu, ali Vedo nam je zaglavio, neće doći do večeras, tako da ga nećemo ni ubacivati u video. Malo ću vam snimat kad budemo pravili ovu hranu. Malo druženje, malo zezancija s Rajom i to je to. Htio sam vam reći da smo se ja i Adis razišli, pošto ste me pitali gdje je Adis, šta je Adis, evo Adisa, tu Adis radi na Jerihu. To ste imali priliku da vidite, a ja sam non stop na Untereru, tako da... I ne možemo se uganjati da idemo kući zajedno, ali možda ćemo kupiti auto zajedno. Možda ćemo kupiti auto zajedno, pa ćemo opet krenuti zajedno kući, ali vidjet ćemo to. Potom, potom, uglavnom, čujemo se kasnije. Idemo vamo kod, jel no Sjedo se zove? Sjedo, kod brata Sjedi. Kod brata Sjedi, brata Bazi, časti donerom, idemo da subijemo, znači ide doner, ide pomfrit, ide kola, sve ide. Ima da ga sad ogulimo ekipa, 50 eura ćemo mu izbiti iz džepa. Jesi ponio novčanik, Amir? Ali 70 dana je čovjek na turi, pa jesi to je... Jesi ponio novčanik, molim te? Ja nisam ponio ništa, jel? Znam, ja sam i da te ne pitam, znam da nisam. Ja sam go kolipa, eto. Ja, još ti uzeš i onaj 100 eura. Ja, još mi 100 eura na plaći kaznu, jer... Avla, braj. Evo ekipa, gotovo je. Poludilo se.
Ništa, lagano idemo vama, pa ćemo malo snimiti, nema puno baterije, ali šta je tu? Eto, malo čekiranje, brat časti. Samo da te pitam jedno pitanje, hoćeš ikad reći da imaš baterije na GoPro? Pa ja vidi, Aran, vidi. Pa znam, vazda na klipovima nema puno baterije, nema puno baterije. Nema, troši se ekipa, troši se. Nima. Kupili smo hranu, ova dvojica traže nekakve taksije, Ubere. Eno taksi, evo. Ne mogu da hodaju, kaže, pješke da ne idu. I eto, šta da se radi. Eno taksi, ovo šta si, eno taksi. Eno, i pita koliko će ti uzeti. Ko ode me? Ode mlada, Boga mi ode. Ubera nema, tamo taksi, neće ni jedan, kaže, da dođe. Eto, uglavnom, prepušteni smo na milost i nemilost hodanje. Evo nas ekipa, došli smo s taksijem. Koliko nas izašlo taksi? 12 eura. 12 eura izašlo, 4 km, jel? 7 km. 7 km, 12 eura i 70, 13 eura izašlo sve ukupno. Ona ekipa. Vrijeme je za iftar, evo ovdje odosmo da jedemo, a kasnije ćemo napraviti ovu piletu što imamo da možemo sutra dočekovati. Eto ga, nadam se evo, iako je malo zbrda zdola, oprostite što nismo live upali jer nismo imali vremena. Dole smo samo došli, hodali smo dugo. Abaz vadi neke stvari od tamo, šta je ono, majko, draga, moja mila. Ubi nas, fre, ubi nas. Uglavnom, hvala vam što ste odgledali, izvinjavam se još jednom, ponesi i drugu kolu, malo nam je to, Jaran. I drugu izvadi, pa što nisi velike kole uzeo, Jaran. Dajte jednu kiki samo, braću. Valjda ćemo biti dobro. Reci čao, Jaran. Pozdrav ekipu. Pozdrav ekipa. Pozdrav ekipa, vidimo se, hvala vam što ste odgledali video. I čao, vidimo se u drugom videu. Ćao! Ćao! Ćao!